I pozdrav ljudi, dobro došli u novu epizodu Clash u Srbije, sa vama je Vlada Rajnić. I ljudi, danas igramo Clash Royale. Ljudi, igramo, kako se zove ovaj, Sudan Deathlange. Ajmo da uđemo, da joinamo, tako reći, i idemo prvi battle. Ja mislim, nemam pojma o čemu se radi, tako da hoću da vidim ono šta je ovo, Sudden Death. Ovo je Sudden Death, ja skroz sam zaboravio, znači moramo prvi da srušimo kulu. Ako ne srušimo prvi kulu, mislim ako on sruši kulu našu on prvi, onda smo izgubili, mislim, razumijete, dovoljna je samo jedna kula da se sruši, eto, to je poenta ovog challenge-a. Mada, ja mislim da nisam baš uzeo dobar dek za ovako nešto. Pošto imamo onaj dek, stari dek, koji koristim već ko zna koliko. Mada dobro, dek je strašno dobar. Ali, ovo, kao što sam rekao, ovaj dek se zove maska dek. Znači, baci se golem tamo da oni sve bacaju na njega. Međutim, on je pripremio trupe, to jest karte za masku dek. Tako da kurac. Ovdje će biti strašno. Opa. Ajde Vlado, kanteruj lepo, kanteruj, bravo majstore. Dobro, izvukli smo se. A sad bacamo golema. Tako. Evo, sad će da baci neku sranje, a? Ja će baciš peku, jer to znam. Nemoj samo peku da baciš, inače sam ga najebao. Ajde sad ovako. Dobro je, za sad je sve dobro. Ohoho, dobar dan, dobro večer. Molim te, nemoj Vlado da... Ovo će biti dosta težak battle. Možete i sami da vidite koliko teško ide ovdje. Opa, 800 smo polako, samo polagačke. Ovo, bacio je dve peke, ima dve peke, ovo je već sranje. Ne da mi diraš kulu, peka. Jedan hit, dobro, čuti, ajde. Ajde, čuti. Da li da rizikujem, a? Išao sam na rizik, izgubit ću. Ne! Zašto sam išao na jebini rizik? Zašto sam ovo uradio, brate? Jao, Vlado, šta mu radiš, Vlado? Odmah, znači, krenuli smo prvi game, ti si izgubio. Svaka čast, Vlado, majstore. Znate kako, baš mriga, idem opet ovaj dek, znači, ima da ih oderem, ima da ih otkinem, brate. Znači, nema zebancije, razumete, brate? Pazite sad, brate, šta vam kažem. Ovo se zove igra, brate, razumete, ovo je igra, brate. Ajde, baci nešto, baci, baci, brate. Što ne baca ništa, e? Evo ti. A čekaj, sad je on 8. level, ja sam 9. ne razumem. Zašto? Dobro je, lepo smo odkanterovali. Dobro, možda nismo trebali da bacimo on meletne barbarijane, ali ajde, nema veze. Zgrada nema šta da baci, ima šta da baci. To je to. Ajmo. Sruši Vlado, za manje od minute završi game, brate. Za manje od minute. Samo kraj gamea poj. Znači poj. Kako se zajebo za ovu vič kad je bacio, znači mnogo se zezno. Ali to mi se sviđa, a zašto da ne? Pazite ovako sad. Sad se ovo zove, kako vam kažem, igrajte s dovlom. Znači, igrajte s dovlom. Pazite ovako. Goblin Gang. On baca log, ali ništa mu to ne znači. Sad bacamo golemčića. Pazite sad. Aha. Pa, lagano iskanterujemo minione. Opa, stiže peka. Ponovo ponavljam, znači maska deck.
Tako da vidjet ćete šta će ovdje da se desi. Idemo ovako. Tako, i pa je sad maska deck. Hello bitches. Hello bitches. Oh, ne, nemoj to da mi radiš. Uhuhu. O, još jednog peku si stavio, a? Opa. Ovo je već lepa igra. On lepo kanteruje, ja lepo kanterujem, mada sad baš i nisam lepo odkanterao ovaj lane. Zato što evo možemo da vidimo da će Hog Rider da uzme skoro celu kulu. Da, super. Pa je sad, ja se nadam da ovdje skidamo kulu. Ja se nadam, uuu, nije trebao da baci tu log, tako da imamo veliku prednost. Velika prednost je tu, to je to bre. To je to bre, a nema šta bre da pričate bre sa mnom bre. Kako se zajebao za log, znači, treba je prvo da, ako već ne zna, treba je prvo da pogleda da log ne skida toliko i zajebao se što je bacio. Tako da, dve pobjede ljudi, idemo još jedan game, pa ćemo da nastavimo sljedeći epizod i zašto da ne, zašto da da. Pa i sad. Idemo opet, ne znam, ne razumim šta je ovo, on je 8 level, ja sam 9 i ne znam čemu se radi to. Ali dobro, baš me briga. Idemo ovako. Dobro, neću još golem onda. Čekamo da što više istroši eliksira. Ok, mislim da je istrošio sasvim dovoljno. Da je ovo pravi eliksir trade trenutno. Ja se nadam da je pravi eliksir trade. Molim te, elixir trade, rekao elixir trade. Rekao elixir trade, šta? Šta, dva helta? Ne! Ne! Dva helta! HP-a, šta već? Ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem šta se ovdje desilo. Bože. Ne, idem još jedan game, ne mogu, znači sad sam se iznervirao. Znači idemo polako. Golem, ajde. Dobro. Znači... Opa. Idemo tako, a? Ne, nisam trebao zep da bacim uopšte. Ja mislim da je ovo pobjeda. Ovo je pobjeda. To je to. Znači, malo pre ono što se desilo, ne mogu da verujem. Ovo je toliki baksuz. Znači, toliko mene neće ovaj challenge, da je to strašno. Tako da, svejedno, ako izgubim ovu treću, znajte da nije nubovski izgubljena. Vidjeli ste i sami šta se desilo. Tako da, igramo još i hoću da, znači, verovatno ću da snijem još jednu epizodu ovoga, zato što ne zaslužujem da završim ovakvu epizodu, ako izgubim ovu. Tako da, ajde ubijemo Valciriju, ajde Valcirija umri, bye Valcirije, ok, idemo golem, sad je vreme za naš napad, ajde. Ok, bacio je, tu je Wizard, koji će, dobro, što je bacio ovo, ja ne znam, nije trebao uopšte ovo da baci. I mi idemo našu staru taktiku, brzo, juri burazeru, uff, od kanterova je, ovo će biti zeznuto ljudi, sad ovako, kanteruj ove male skarmiće, nisu baš mali, ali dobro. To je to, ja mislim da ljudi, ovdje kraj runde. Ovdje bi trebalo da bude kraj runde.
I ljudi, ljudi, kažem, kraj runde, to je to, to je to. Koliko imamo sad već pobjeda, sad ćemo da vidimo. I imamo, imamo, imamo 4 pobjeda. Ekstra, ekstra. S obzirom da klip čini mi se ne traje dugo, tako da idemo još jedno. Da imamo barem 5. Ali ja se nadam da ćemo da imamo 5. Ako nemamo 5, onda šta da radimo? Idemo ovako. Čekamo ponovo da vidimo šta će onda baci. Evo vidite, sad je on 9. level, ja sam 9. level. Sad nemam pojma o čemu se radi. Znači ne znam šta je to uopšte. Idemo ovako. Odmah ćemo ovako da bacimo. Pa ćemo da vidimo šta, čime će onda odkanteriti. Šta bacio je balona? Jel me zezaš? Oh my god. Bacio je balona. Bacio si balona, dečuče novo. Jel kraj ovo? Ne da mi radiš to. Ne želim da se opet završi ovako runda. Znači ne želim da se završi ovako runda. Molim te, nemoj Inferno to! Uh, kako je mogao Inferno da mi sruši kulu za sekund. Znači ovo je bilo u zadnjem trenutku. Da nisam bacio, da sam sekund kasnije bacio zep, izgubio bi. Znači izgubio bi 100%. Idemo 3000 golda. Lele, kakve pare ovdje se uzimaju u barate. Ništa ljudi, to je to. 5 pobeđene. Igrat ćemo još. Pa ćemo da nastavimo u sljedeću epizodu ili vidjet ćemo šta god. Ili ću možda da igram posle ovoga. Posle ove epizode. Tako da to je to što se tiče ovog videa. Ja sam nadam se video. I subscribe, like, share i pozdrav.